pomogao. Da. Ništa, evo da se izvinimo, pošto opet imamo ovaj problem, zanimljivo, da su mnoge ekipe ovdje, a da samo mi ovaj imamo problem da streamujemo. Tako da smo pokrenuli sad ovaj drugi deo na Facebooku, pa ćemo kasnije ovaj za naše gledaoce na YouTube-u ovaj, nadam se da vam ovdje sad je ok bez ometanja, ako može samo neko da potvrdi, pošto i, druge ekipe ovaj rade i druge ekipe rade live, ali očigledno da samo sam ja na pragu ometanja, ali dobro, nema, na to smo se navikli, tu smo ono što se kaže da se borimo sa tim. Da li vam sad ovaj stream prekida? To je jako bitno da mi odgovorite. Ne znači mi da nekom pojedino prekida, onda možda imate vi problem sa internetom. Dobro je sad, Bojan Lakić, dobro. Tu smo, delite. Očekujemo uskoro da će da se jave, da govore. Samo da provim da li se čujemo. Evo, čujemo se. Dragi vredni ljudi, ja znam da svi koji su ovdje danas došli da su vredni. Čak i oni koji nisu, ali ovi koji su danas tu su sigurno malo više. Hvala vam svima i nadamo se da će ovdje doći još više ljudi, da će nas biti u nekom većem broju. Ono što želim sada da vam kažem i da vam skrenem pažnju, da nam u ovom trenutku danas ovdje nije ni bila neka bitna neka masivnost. Mi znači nisu pozivali ljude na ulicu, jednostavno smo dali ljudima da sami, ukoliko žele, dođu i daju podršku. Ono što je glavni cilj svega je da se skrene pažnje na nas. Da je mala domaća privreda ugrožena i upotrebit ću reč koja se u posljednje vrijeme često pominje, a to je respirator. Znači, mala privreda je na respiratoru i hitno su nam potrebne mere pomoći kako bi mali domaći privrednici opstali. Nadamo se da će naši apeli stići do relevantnih institucija i da će neko sjesti da razgovara sa nama. Mi imamo predloge, mi hoćemo da pričamo sa njima, mi imamo predloge i da nađemo neko zajedničko rješenje koje će biti dobro i za nas, a i za njih. Hvala vam toliko za početak, pa nadamo se bar nekom uspjehu. Čekamo ovaj sljedeće govornike. To je to. Uzurpirana institucija. Samo za korist režima. Tako da će. Sad znam, po nekoj proceni. Ajde, neka bude nekih 300-400 ljudi. Sad idem prije.
Evo u ovom kadru vidimo gospodina Manojlovića, gospodina Veselinovića, Lazovića. Lazović isto, real time. Prenosi jedni drugi. Pa da, to je to. Uživo, pa ja te vidim. Ovo je neka alternativna. Alternativna? Da. Dobre. Ova necenzurisana, ova što boli mnogo ovaj režim, tako da. E, to. Tako da. Pa ne boli. Ne boli. Ne boli. Zašto ste i ovo? Ne bi mene. Ja sam ovdje da mogu da radim. I on je ovako 300 prilama, 300 metra. To je ono što se možda potencijalno ne sviđa u cijeloj ovoj priči, a to je... Odaljit ću se samo za sekundu, malo. Gde si? Evo, kako je? Evo. Ovaj... Što sad ovde na protestu su uglavnom... Da me ne shvatite pogrešno, evo krenut ću kameru. Građanisti. I ta podela mi se isto naravno ne sviđa, razumete, znači većina ovih ljudi ne dolazi na proteste ovaj, da je neko nacionalno pitanje vezano za Kosovo, za tako te stvari. Ne znam zašto. Ali dobro, ja sam ovde pozvan da dam podršku, to smo uradili. Tako da evo, vraćamo se slika. Da ispratimo jednu zanimljivu informaciju koju mislim iz daljine da se vidi. Aha, nije, ja sam mislio nešto vezano obaveštenje oko korone, ali nije. Na crkvi. Mislio sam da je neko obaveštenje ovaj, zbog korone, ali nije ovaj, nego molimo zatvorite vrata, hram se greje. Tako da... Vaznesenska crkva, Vaznesenska. Evo ovako, odavde možda neki kadar, slika, šta već. Koliko je ljudi. Iskreno, po moje nekoj proceni... Maksimum 300. Još neki ljudi dolaze, nadamo se da su i oni u protestu. Tako da, probamo još neki kadar iz dvorišta crkve. Ajmo vam. Ej ti, predstavnike medija ovde. Ima dosta pasivnih. Dobar dan svima ispred udruženja Zaštitnik. Sa nama su danas ovde Loznice. Evo vraćamo se da snimamo govornike. Muzičari su u jako teškoj situaciji i najbolje da vam u tome sami nešto kažem. Pozdrav za vas sve i hvala vam što ste došli i što ste pokazali hrabrost da dođete. Ja sam došla iz Loznice, mi smo strašno ugroženi, znači ne možemo da radimo. Sve što tražimo jeste pravo na rad. Znači, da nam se dozvoli da radimo. Nama ne treba pomoć od države, ne treba ništa. Samo hoćemo da radimo, mi ćemo zaraditi za sebe. Ja molim, znači, državu i sve da nam izađu u susret i da nam pomognu u ovoj teškoj situaciji. Hvala vam puno. Bravo! Trebali ste nešto da im odsvirate. Ono radoši, pa da zaigramo svi ovdje. Ja sam Mladen, pravar, iz Beograda. Moja profesija nije ugrožena. Ja imam posla 365 dana u godini.
ali ovde sam siguran da ima muzičara, videli smo. Ima li pekara ovde? Ima li frizera? Odlično. Morate da budete glasni. Neka dođe neko od frizera, neka dođe neko od ugostitelja, neka dođe neko iz turističke agencije i neka kaže kakve ih muke muče. Mi od države ne tražimo da nam reši naše probleme. Svi ovde, ubeđen sam, znamo dobro da se snalazimo i u raznim uslovima privrede i pod raznoraznim sankcijama i u ratnom stanju i u vanrednim situacijama. Od države tražimo da bude ono što je obećala da će biti, partner maloj privredi. Oni su nama trebali da daju institucije koje rade za nas, jer ih mi plaćamo. Mi plaćamo te poreze. Oni dobijaju pare od nas. Ja ću postaviti jedno pitanje. I živo me interesuje odgovor. Kakve su mere države predviđene za januar mesec, kada 200.000 ljudi iz privatnog sektora bude što zatvorilo svoje radnje, a što bude podelilo otkaze ili dobilo otkaze? Gospodin predsednik je rekao da privredni sektor zapošljava 1.050.000 ljudi. Ja ne mogu da zamislim 1.050.000 ljudi u Beogradu da izađe na ulice kada ostane bez posla. Da li vi možete da zamislite? Ja da. To me raduje. Znači, od države želimo da nam bude partner onakav kakav nam je zagarantovano da će biti ustavom i svim zakonskim aktima. Ne tražimo milostinju, ne tražimo da nas neko vadi iz problema, tražimo partnerstvo. Ako ne znate, sada govorim gospodama iz Ministarstva finansija, ako ne znate kako, javite se nama. Mi imamo dosta dobrih ideja kako možete da olakšate situaciju. Hvala. Pozdravljam ovaj skup. Došao sam iz Kragujevca. Inače, iz sektora sam preduzetnika, penzionera, oni što imaju velike penzije od 17 do 25.000. Koje je neko zaključao dva meseca u kuću, nije mu dao da radi, a sada traži da plati poreze za ta dva meseca. Ni dinar posticaja ti ljudi dobili nisu, jer smatraju se penzionerima. Kad treba da prime, kad treba da daju, onda su preduzetnici. Redovno, ja 13 godina izmirujem obaveze prema PIO fondu, a već primam penziju i neću tražiti ta sredstva. Znači, od nas koliko hiljada u Srbiji radi, vi uzmite da svaki mesec se neki penzioner plaća od onih sredstava koje mi više koristiti nećemo, a redovno uplaćujemo ovoj državi. Na sva vrata smo pisali, odgovori su svi isti, bez malo crknite, umrite, pare dobiti neće. Pozdravljam ovu gospodu koja se greje sad gore i sve ovo sluša. Neka se zapitaju da li će tako da rade i za mesec, dva, kad ljudi ostanu bez plata i bez posla. Hvala. Tako je. Ja bih zamolio nekog iz turističke agencije da dođe da kaže par reći o stanju u turizmu. Dobar dan. Moje ime je Dragan Subotić. Dolazim ispred jednog sektora turizma, a to je sektor turističkih agencija. 1500 puta smo od maja meseca pa do danas apelovali da se nešto promeni. Svi kada izađu vladini službenici i kada ih pitaju novinari koji sektor je najugroženiji i najpogođeniji epidemijom, pandemijom COVID-19, svi u glas kažu odmah, turizam, globalno. Nikakvu sektorsku pomoć, gotovo smo jedina država Evrope koja nije dobila.
ništa kao sektor koji nije mogao da radi, ne radi i nije jedini koji nije mogao da radi i ne radi ili može da radi, ali pod tim uslovima 80, 70, 60% radnog vremena uz 100% plaćene sve poreze i doprinose. Mi ćemo online da vam. Sam sektor turizma, pri tome što je pogođen ovom pandemijom, u našoj zemlji je pogođen i pravilnikom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, koji se odnosi na polise osiguravajućih kompanija, bez kojih ne možemo da radimo. Osiguravajuće kompanije se ujedinile, njih tri, napravile monopol i zahtevaju da platimo 300% više nego što smo to uradili u februaru mesecu ove godine. U ovoj krizi. I bez problema prošli kao takvi, ministarstvo odobrilo subvencije. Subvencije, kažu, idu turističkim agencijama. Ne idu ako su za nabavku polise. Idu osiguravajućim kompanijama. Monopol, diskriminacija, neverovatno bahato ponašanje prema nama, vođenje pregovora sa predstavnicima udruženja turističkih agencija i nakon nepostizanja dogovora izlazak pred medije i stameno stati i reći: postigli smo dogovor, situacija je rešena. Sa kim? Sa kim? Osiguravajuće kuće. Osiguravajuće kuće napravile su monopol i odredile i javno istupile sa tim i rekle, njih tri, samo 40 turističkih agencija će dobiti od nas polise, ostali neće. Zakonska regulativa je takva da ukoliko želite da organizujete putovanje, vi morate da imate tu polisu. Dakle, osiguravajuće kuće određuju u našoj zemlji, pritom je dobar njih strani. U našoj zemlji određuju koliki broj će pekara moći da radi, koliki broj kafića, turističkih agencija, šta god. Ako postoji jedan drugi sektor sem igara na sreću, u kojem država zahteva da imamo polisu od insolventnosti, neka nam kaže. Ali fair play ili svi, ili niko. Potpuno realno. Potpuno logično, ljudi. Potpuno logično. Kažu, kad se predstavljaš, kad kažeš svoje ime i prezime, moraš da kažeš, ako si stao ispred jednog sektora, kao što sam ja stao, šta si ti zastupaš? Ja sam iz jedne male turističke agencije. A koga zastupam ovde? Zastupam moje kolege, svi sa crvenim maskama, kako smo nekako da se raspoznamo, i zastupam pre svega u ovom vapaju male turističke agencije, posrednike. Posrednike koji redom zatvaraju agencije. Redom. Statistika je napravljena, grafikoni su napravljeni. Kakve god hoćete, imamo i IT sektor odličan. Šta god želite, gospodo, dostavit ćemo vam odmah i statistiku i komparativne podatke. Šta je to država Srbija uradila za turizam, a šta je uradila država Slovenija, Hrvatska, Mađarska, Italija, Francuska, Nemačka, Grčka, Bugarska, Rumunija, Ruska Federacija, Španija, Portugal i da ne idem dalje. Znači, nešto ne možemo da poredimo, ali ipak ako se poredi u kontekstu privrede, non stop te države sa nama, iskoristio sam i ja to pravo da komparaciju turizma tih nekomparativnih zemalja koje su znatno iznad nas, Francuske, Nemačke, Austrije, Italije, upravo napravim. Samo zatražite, dostavit ćemo vam. Svetska turistička organizacija, kontaktirali smo je. Evropska turistička organizacija, kontaktirali smo je. Obavestili ovome danas i šta je urađeno? Oni su bili zblanuti jer imaju potpuno drugačije podatke. Neverovatna stvar. Prvi let za Madrid, koji bude gde je sedište Svetske turističke organizacije, budite uvereni da će neko od nas iz turističkog sektora biti, kako bi otišao po dokument. Kako bi otišao po taj dokument, pozvani smo se. I dolazimo, sasvim sigurno dolazimo, ako to bude za tri godine, za tri godine će neko doći, taj slučaj zaboraviti nećemo.
Ja se nadam samo da će naš sektor biti spašen. Od nas uz 4526 radnika, uz to 7342 direktna saradnika koji zavise od nas, prevoznici i turistički vodiči. Oni se mogu podvesti pod ovim što sada zovu freelancer. Kaže vlada, oni nisu registrovani, mi njih ne prepoznajemo. Jeste. Znate ko je registrovanje? Pa vlada Republike Srbije, odnosno ministarstvo. Jer se nalaze svi do reda 4531 njih u centralnom registru ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije. Dakle, ako se on zove registar, onda su svi registrovani. Ugostitelji, mali privrednici, pekari, frizeri, kozmetičari, svi koji ste imali ograničeno radno vreme, svi imate prava na to. Sve države Evropske unije imaju peti i šesti paket pomoći, već produžen do 31. marta 2021. I ne govori se o odloženom plaćanju poreza i doprinosa. Kod svih jednoglasno o otpisu najugroženijim sektorima koji nisu mogli da rade poreza i doprinosa. Da ne govorim o subvencijama svih tih država za fiksne troškove, telefona, struje, režija, svega. Ja se zahvaljujem zaštitniku, koji se tako zove, jer nas štiti. Jer nas štiti ne samo ovim glasom, nego nas štiti svojom pravnom službom. Svaku inkriminaciju, svaki dokaz, posredan i neposredan, koji bilo ko od vas ima, svom resornom udruženju ćete proslediti i bit će svako pravno procesuiran. Hvala vam. I još jednu stvar samo da kažem. Svako od vas je dobio bilo kakvu prekršajnu prijavu po bilo kom osnovu, takođe neka se obrati zaštitniku, imamo besplatnu pravnu pomoć za sve vas. Ja bih sada najavila Danijelu iz Valjeva, ona je takođe u gosti, da i ona kaže neku reč. Danijela? Ćao svima, pozdrav za sve delatnosti koje su ugrožene ovom pandemijom. Kod nas je situacija takva da ne radimo već od novembra uopšte. Niko nije došao da vidi šta će sa nekolicinom lokala koji uopšte nisu u funkciji. Tako da, danas smo se okupili u koliko tolikom broju, došli ovde, nadamo se da ćemo sledeći put biti složniji, mada je ovo super. Generalno, svi nameti su ostali isti, znate svi. Sve plaćamo, sve regularno, ali prihode nemamo. Niko se ne pita kako, šta dalje. Samo jedna ista priča kruži non stop. Niko ne kaže do kad moramo da se strpimo sa ovom situacijom, bar da znamo neki rok do kad, pa i nekako da se snađemo. Ovako ovo sve ide u nedogled. Ajmo jedan aplauz za ugostitelje, turističe. Bravo! Pozdravila bih puno ekipu koja je organizovala sve ovo i jako pravi ljudi i veliki, veliki pozdrav za sve. Bravo! Evo, samo da najavim Bojanu Vanković, ona će nešto da kaže u ime turističkih vodiča. Izvali. Dobar dan, drage kolege. Ja sam ovo isto. Dobrodošli. Moje ime je Bojana Banković, predsednica sam Upravnog odbora turističkih udruženja turističkih vodiča Srbije, ali vas pozdravljam i ispred udruženja turističkih vodiča Novog Sada, ispred udruženja turističkih vodiča grada Niša, ispred svih turističkih vodiča naše Srbije. Zamolili državu za pomoć i kako negde pročitah, pomoć je najavljena još u maju mesecu. Tako da mi eto čekamo da ta pomoć stigne. Kad bude stigla pomoć, onda ćemo moći da vratimo dugove
mnogi kolege ne rade već godinu dana, neki su počeli da se snalaze, znači tu su pozajmice, ne mogu svi čak ni da rade, znate, da bi se radilo, morate da imate neka znanja da bi radili neki drugi posao. Oni koji rade ovaj posao su se za taj posao obrazovali, imaju kontakte po celom svetu i kao što reče moj prethodnik, već su mnogi presnesili hladno. Već su u mnogim državama, skoro celoj Evropi, čekaju već treću tranšu pomoći. Mi svoju prvu tranšu pomoći čekamo jer dok je deo privrede dobio nešto, turistički vodiči, oni koji se zaista izdržavaju samo od tog posla i koji ovoj državi uredno plaćaju poreze i doprinose, nisu dobili ni jedan dinar, ni jedan euro. Dakle, njima treba najveća podrška u ovom trenutku. Dok sam dolazila ovde, javili su mi se kolege iz cele Srbije, pritom mi smo jedan deo tog domino efekta, turistički radnici koji organizuju dolaske stranaca u ovu zemlju, su prvi koji kontaktiraju sa strancima. Dakle, imali smo preko milion turista. Pozdravljaju vas ugostitelji koji ove godine nisu nahranili tih milion turista. Zamislite tih milion turista po tri obroka da samo pojedu, to je oko 3 miliona obroka, znači samo 24 sata da provedu u našoj zemlji. Zamislite koliko se vina pije, koliko je vinara ostalo ove godine bez prodatog vina. Čujem na televiziji, mnogi su se javili i rekli, Bojana, reci neku reč za nas, ni mi nismo uspeli da prodamo svoja vina. Koliko se rakije proda strancima? Svi znamo koliko rakije vole, koliko stranci vole da popiju nešto, koliko vole da pojedu kajman, da ponesu odavde pršute, šunke. Dakle, koliko toga mi preporučimo strancima i koliko ljudi koji su to proizveli da ja u ovom trenutku, skoro a mali su privrednici, nisu mogli da budu, nisu bili u mogućnosti da to prodaju. Samim tim nisu bili u mogućnosti da ostvare prihod, samim tim nisu bili u mogućnosti da plate poreze, doprinose i ostale dažbine. A verujte, mnogi su platili. Dakle, odakle taj novac? Pozajmili su se, digli su krediti i to treba vratiti. Država je obećala pomoć, mi se svi nadamo da će ta pomoć da stigne, samo se nadamo da neće da stigne kasno. Hvala vam svima što ste ovde, idemo dalje i nadamo se da će sada biti dobro. Udruženje zaštitnik preduzetnika i privrednika Srbije nastalo je spontano. Udružilo se je nekoliko privrednika kojima je bilo dosta da nas prave budalama na svakom koraku. Udruženje je pokrenulo više aktivnosti i više inicijativa. Naši zahtevi Ministarstvu financija su sledeći. Otpis poreza i doprinosa za sve mesece kad su isplaćeni minimalci. Pomoć ugroženim sektorima u skladu sa padom prihoda. Oni koji ne mogu da rade, mora im se dati pomoć. Te iste delatnosti godinama unazad pune budžet Srbije i od tih delatnosti živi javni sektor. Po analizi ekonomiste našeg udruženja od 2008. do 2014. lokalne samouprave su nenamenski potrošile 59 milijardi evra. Mi ne tražimo pomoć, tražimo da nam vratite novac koji ste nenamenski potrošili, a koji je mala privreda upumpala. Što se tiče frilansera, privrednici su stali iza frilansera i nećemo dozvoliti da nam oterate to što vredi mlade ljude koji imaju mozga. Zahtev našeg udruženja je da se freelanceri uvedu na pravedan način u poreske tokove. Ne može se naplaćivati porezi i doprinosi unazad za zdravstveno koje nisu mogli da koriste,
da im se napakuju kamate u cilju da se oteraju ti mladi ljudi. Freelanceri su dokaz za to što mi već mesecima pričamo, a to je da je naš poreski sistem zastareo i naopak. Mi tražimo već duže vreme od kada su bili godišnji pregovori oko minimalaca. To je stvar za koju sindikati treba da se bore, a ne mi. Mi smo tražili još onda da se porezi i doprinosi na minimalne zarade svedu na ukupno najviše 10%. Od 50.000 koje radnik zaradi, država mu uzme 17.000. To nisu normalni porezi i doprinosi. Poreski sistem treba da bude progresivan i pravedan. Da ne pričamo o transparentnosti. Izađe gospodin ministar. Pozivamo ministra Sinišu Malog da izađe. Svojim kancelarijama da izađu na teren i da vide šta im poreske inspekcije rade, da zatvaraju pekare za 20 dinara. I ministarku Matić, Matićka da izađe od agencije. Hvala svima što ste došli. To su naši zahtevi. Mi ćemo ih predati ponovo zvanično, bez obzira što su ti zahtevi više puta stigli na više ministarstva od strane većeg broja udruženja. Mi smo počeli da se ujedinjujemo u organizaciju koja će štititi isključivo interese malih domaćih privrednika. Jer u ovoj državi su bitniji strani investitori koji ulažu naš novac nego domaći privrednici. To je da ne postoji komunikacija između nas koji smo ovde i ministara koji su zaduženi da komuniciraju sa nama i da zajedno sa nama rešavaju probleme. Dajte još jednom da se čuje, da zovemo ministre i predstavnike vlade da izađu ovde i da čuju koji su problemi, koji su naši predlozi za rešavanje problema. Ponavljam, ako vi ne znate, gospodo ministri, dođite kod nas, imamo ideje. Ne, oni su drugovi, nisu gospodo. Evo naš dragi i pošteni Uroš Veljović. E, pomaže Bog, braći i sestre. Kao i obično, mi navučeni na ove proteste moramo da dođemo kako bi eto pružili podršku i onima koji su je retko nama pružali za ovih 7 meseci gde smo se nagutavali koje čega i smrzavali i ne znam ti šta sve ne radili kako bi se malo trgnuo ovaj narod i postao svestan da se mi zaista borimo protiv ovog sistema, ne protiv
nekog jednog, dva, tri, pet ljudi koji su u suštini poslušnici na končiću vlastodržaca u mnogim zemljama koji propagiraju propast male privrede. Ovo je protest svih nas. Vi, gospodine, imate ovo. Ovo nije politički protest, ovo je ekonomski protest. Ja sam ugostitelj. Ko si ti, prijatelj? Ja sam neko ko protestuje i za tebe, prijatelj. Ne protestuješ za mene, ja protestujem za tebe, za svojeg radnika, za tvoj život. A ti se skloni od mene ako ti misliš da nisi deo sveukupnog. Ja jesam. A onda, šta deliš selektivno? Ovo je protest samo vas. Ekonomski protest. Ovo je protest bre naroda Srbije, to je to. Pozvani su svi da dođu, znači došli smo svi. Tako je, ko si ti da ti kvalifikuješ ovaj protest kao svoj protest? Jesi ti privatizovao ovaj protest? Neko nas ne razumem te. Jesi ti za političare? Jesi ti dobar političar? Pošto ovo nije politički protest. Nije politički. Dobro, nego sve u ovom današnjem danu politika ove zemlje. Pa politika nas je i navela da dođemo ovde, da nas treba da vas je sramota, bre. Treba da vas je sramota. Ti hteo ili ne hteo da bude, ne, to je ona, sve je politika, zbog politike smo i na protest. Ovo vam je sramota od 2000 eura. Ne budemo ovaj, da čovjek ne remeti, svako ima pravo da misli šta god želi. Pijuni su među nama. Neka ga, njemu Vučko nek spremi pomoć i on će da ode kući i nema više nikakvih problema. E, to je problem ovog naroda, što smo selektivno podelili probleme, što ovde određene ljude muči samo jedna stvar ili dve, a ne muče i 22 problema koje imamo, od oduzimanje dece, otmice dece, od prskanja, od biološkog uništavanja ovog naroda, porobljavanja, ekonomskog sloma. Ovo, gospodina, očigledno interesuje kako svoj džepić da napuni i da nastavi da živi dalje kao rob, a nas ne zanima da živimo kao robovi, pošto nas okolo već čeka iskopani grobovi, ko će u njih da legne sledeći. Mnogo većih mi probleme imamo sveukupno, ali ovo je jedan veliki, kao što smo bili na protestu za nestalu decu, za vakcinacije, za migrante, za gomilu stvari koje će ovom narodu da dođe na naplatu. Krsni hod i litije. Oni isto ne dolaze na takve... Tako da ne dolaze, ne podržavaju sveukupnu borbu ovog naroda, a ja mislim da mi moramo da se ujedinimo oko svih problema, a ne samo oko jednog ili dva. I prevashodno da shvatimo da je već od petka prvo zaključavanje koje su nam namerili, a onda još totalni lockdown, kako ga vole nazvati pojedinci, koji će da unište tu ekonomiju, koji će da unište tu privredu. Da, no se uvidite. Da me svi čuju, da li? Ajde. Tamo da vam. Ja sam pri Lenko. Ja sam pri Lenko. On je dečko koji je na svakom protestu. Ja, ako ćete da me kvalifikujete, to ja sam pri Lenko. Kako ne znate za prošle veke? Ja sam zaboravio da kažem još nešto. A to je, čini mi se, jako bitno. Pozdravljam mnogo ljudi među vama koji su došli ovde. Udruženje zaštitnih privrednika i privatnika Srbije ni u kom slučaju nije politička organizacija. Niti se bavimo političkim pitanjima. Ne interesuje nas stranke. Ne interesuje nas ideologija. Nama je bitno da održimo naše familije i familije naših radnika u životu. Mi da crknemo ostalo. Ja imam firmu u kojoj, koja hrani 6 porodica. Meni nije stalo da znam kom je predsednik. Meni je bitno da imam fair odnos države, da mogu da zaradim, da mi se omogući da zaradim i da plaćam uredno svoje obaveze prema državi. Kažemo samo par reći, a to je da se zahvalim svim ljudima koji su došli iz unutrašnjosti Srbije, a ima ih iz Valjeva, Loznice, Šapca, Kragujevca, evo kažu Novi Sad, Loznica, Kruševac,
Bravo, bravo za unutrašnjost Srbije. Hvala vam što ste prevalili toliki put i došli ovde. Još jednom hoću da naglasim. Nama nije bio cilj danas masovnost. Znači, nama je bilo bitno da imamo ljudi koji će nam pružiti podršku za našu dalju borbu. I da to bude upravo ovde, ispred ministarstva financija. Jer ako se sve vreme prave da nas ne čuju, ja verujem da nas sada čuju. Jer su otvoreni zbog ovakvih protesta desi samo jedna druga stvar, a ostale su nebitne, čak su i zabranjene. Ne znam šta bi rekao. Znači, ja ne znam da li je to politika da ti na protestu počneš da pričaš iskreno o problemima i režimu. Tako da, nemam pojma, nijedan. Znači, ovo je sramota. Eto, Uroš je imao ono što se kaže javni istup. Objasnio je, ovi su odmah organizatori krenuli da zato što, gde sme da se, Tako da ne bi me čudilo da iza cele ove priče, čast izuzecima i čast stvarnim onim privatnicima, preduzetnicima, muzičarima i sa svima koji su pogođeni, da koji nisu ni došli ovde da misle da je to, plašim se da je to samo ovo gde će se pojaviti na kraju Vučić famozni za 2, 3, 4, 5 dana i doneti nove mere kako će onda naredi da se nađu pare u saradnji sa Sinišom Malim, Jorgovankom Tabaković i gde će on na kraju opet da bude spasilac nacije, gde će opet ovi ljudi da mu kliču. Tako da dogod gledamo samo svoje interese lične, nećemo napredovati. Tako da, namerno sam se sklonio sa strane da bi mogao ovo da vam kažem, ali dobro. Evo, zahteve samo, zahtevi, ne smeš ništa drugo da spomeneš, brate. Ali dobro, okej. Ne shvataju da ih je politika i dovela do ovde. I Srpska napredna stranka. Tako da ne znam šta bi rekao iskreno. A mi zbog korone nećemo platiti PDV u budžet Srbije, nego ćemo ga potrošiti u prvoj kafani. Da, kao što oni isto troše naše pore koje uplaćujemo kroz poreze. Dragane, vlada se smanja, porezi rastu, struja raste. Da li ste vi svesni da dva dana za prijatelji kojima pre 15-20 godina pronalaze neke zaostavštine od dugova koje nisu vidjeli, koji sada sađe izvezati koliko kamata, koliko izvrtitelja. Evo. A jel može gospodine Uroš jedna konstatacija između mene i tebe? Znači mi smo na neki način koji smo protiv... Da, mi smo persone non grata. Evo, ja ću sad pozvati sve vas da što glasnije podržite Miju i Dragana dok predaju zahteve. Evo, ja sam vidio i ovde i lika koji je bio u Novom Sadu. Da čuju da se ulazi. Koji je bio uhapšen. Ja sam... su sagovornici kad sam se pojavio tamo brže bolje skočili ko si ti jer sam ja imao megafon u ruci koji me tako je ljudi dajte podršku pa sam i tamo imao sukob evo i ovde sam došao da me rođeni narod isto tako krene kao ovo nije politički skup ne daju nikog Vučića na neki a ja ne znam šta je ovo ali eto moja inicijativa da danas sa našom borbom dođem kako bi preneo kao reporter te televizije i kao radnik na toj mediji
da prenesem jednu sliku da su ovdje ljudi okupili koji su ne samo mali privrednici, nego i ljudi koji podržavaju sve ove naše borbe. Tako je. I ti ljudi bi trebali od strane sve jednog organizatora da budu presrećni što sada na gospodina Žunića preko 500 ljudi možda gleda trenutno. 650. Eto, vidiš, nisam ni video, ali daje njima, njima u etar neku reklamu u kojem to pravcu treba da se ide, a to je da se mi svi zajedno zbrajamo po svim pitanjima, ne samo po pitanju da. Turista, kafeđija, nema malih, malih radnji, ugostitelja, nego da imamo... Jer svi imamo jedan isti problem, ako srž. Ako izvršitelji su krenuli da naplaćaju 20 godina, 10 godina stare dugovanja, evo juče me drugar zvao koji imao firmu koja je ugašena pre ne znam ti koliko, da su mu pronašli ne znam ti koji, da je to sad pretvoreno sa 7.000 u 50.000 i to je ono što će se sada po koži nas i tekako osjećati ako imate neku neplaćenu kaznu za parkiranje koju niste platili iz ne znam koje godine, oni utužili sad moguće da sa izvršiteljem ta ista kazna nije 900 dinara ili ne znam koliko, nego 19 i tako dalje. Znači otimačina i jednostavna jednačina. Ćuti, sedi, može i gore. Da. Znači, može da dođemo da te vakcinišemo sutra, jer ti nećeš. Može da ti otmemo nešto sa izvršiteljem, jer si dužan, ti izbacimo na ulicu. Može, si aset nepravdi. Sam znaš, Srđane, šta si sve doživeo za ovo kratko vreme ovaj, života svoga u posljednjih godina. A tek šta nam se sprema? Evo, sad ćemo da čujemo, jel su primili naše zahteve? Eto, kao što smo i onda imali kad su došli ratni veterani na, na protest svoj ispred ovoga, o, to sam i rekao na, na najavi ovdje kad sam kolege, kažu da se bolje ovdje, ovdje ukoliko ovi reše a, svoja pitanja, oni neće imati nikakve više brige. Da. To meni tako odiše ovaj. Pandemije, ali neka mi Bog upomoć, ne evo ovdje jedna velika svetina. Ja vas sada pozivam da odemo svi zajedno do Nemanjine 22, evo, kao se u miru i u redu i da predamo imaju dakle dobre predloge. Makar malo gužbu da napravi. Aco, tvoje neko mišljenje, ispali smo persone non grata na ovom portu. Ovog čovjeka u naranđastu moramo njegovo ime i prezime da saznamo i da mu pomognemo da, da on nema posao posle ovoga, zato što je jedna velika majmunčina koja degradira sve ostale normalne ljude. Da. Ljudi, ako znate ko je, javite. Zato što je to stvarno sebično i klošarsko. Ali ispalo je da, ispalo je da na ovom protestu ne smije da se spominje u druge teme. Jer nismo najavili šetnju protestu. Ja, protestni skup. Naša delegacija će otići. Više od 5 predati zahteve. A šta je sad? Ovo je komedija. Ovo je već komedija postala, ljudi moji. Molim vas. Molim vas. Ovo je najavljeno kao protest upozorenja, miran protest upozorenja. Dok vi stojite ovdje. Ja odlazim se još dva člana da predam naše zahteve i vraćam se ovdje da vas izvestim. Pa bre, idemo. Ne, ne, slušajte, mi ćemo ovdje do slajma lagano. Pa ko nam brani? Pa ko nam brani po, ovaj, po pored da ide? Ma daj bre, ajde bre, ovo je smiješno. Daj bre, te, o, ko ćete bre da isterujete zahteve bre mirnim putem bre, daj bre. Strašno. Strašno, ovo je sramota. Ovo je, iskreno vam kažem, postalo sramota. Prijatelji i kolege, ja ću vam reći još jednu stvar. Narod se rasipa, tako da smešna mi priča. Mi živimo u 21. veku. Strašna priča. Ali znamo šta radimo. Nećemo ni na koji način da zaobilazimo institucije. Jao, institucionalna borba. Daj bre, bešite bre. Evo i narod se bre osipa bre, odlazi. Krivo mi je. Poštovanje, ste dobro? Tu smo. Da smo, mislim, ne znam gde sam u kom komentaru ovaj, napisao, ja mislim da čak i u najavi ovog protesta, da mi potencijalno... Mi ministru poručujemo! Potencijalno možemo doći do, do ovoga... Ministru financija poručujemo! Da... da je ovo promo skup za...
Srpsku naprednu stranku. Jer ovde vidite, nije dozvoljeno da se vređa niko, da se skandira. Evo sada su odustali od te šetnje do ministarstva, rekao ajde makar to da napravimo ono, da zakrčimo centar grada. Dezinfekcija, deratizacija, a ovo brat, sve bod do bod. A ovo brate, krivo mi je za ove ljudi, ljudi, ajde, evo još jednom ću da se obratim. A tako se traži od nas da zahteve? Ja garantujem da u tim sektorima koji su pogođeni ovim merama, da ima bre mnogo revoltiranog bre naroda i da su se oni nadali bre da je ovo skup gde treba se zagrmi, se kaže bre dosta bre, a ne da se napravi foskula i uvod iza koje će za par dana Vučić izaći s nekim merama i opet ispasti veliki vamo tamo, tako da nemam pojma, baš sam razočaran, ono, jesam predosećao, ali da baš ovako nešto, a dobro. Moraju ljudi iz tih sektora koji su pogođeni da ozbiljnije delegiraju svoje predstavnike koji ih prezentuje na ovakvim protestima, ko je organizator, jer ja znam iz ličnog iskustva da mnogi ljudi koji organizuju proteste, da oni jednostavno odmah budu na neki način ono što se kaže vođene informativne razgovore, ono, tople reči, preporuke vamo tamo, tako da nije mi jasno zašto skup, a gde ne smeš da spomeneš ni jednu drugu nacionalnu temu, a druga stvar, ne dozvoljavaju čak ni da se degradira vlast, a vlast ih je i dovela do ovde. Tako da je ovo sramota. Još jedna propala ideja, iscrpljena energija, iscrpljen revolt, koji će se završiti promocijom da će Smradina Vučić za par dana izaći sa setom mera, odgovoriti na njihove zahteve, prohteve i ponovo napravu mu, ono što se kaže, servirali su mu penal da poentira. Tako da, eto. Šta da kažem. Ovi ljudi ni ne dolaze na nacionalne proteste od nacionalnog interesa. Ovi ljudi ne dolaze čak, čas izuzecima mora odmah da se ogradi. Za decu, za kradene bebe, za vakcine, za status oko Kosova, za druga nacionalna pitanja protiv ove bagre od režima. Tako da, ne zaslužuju na neki način više i ovo ni da snimamo. Jer ne znam šta mi sad čekamo. Čekamo njihovu delegaciju koja je pešaka otišla od njih troje do zgrade, druge zgrade ministarstva, gde će im zvanično delovodno zavesti te njihove zahteve. Ja ne znam zašto se onda, šta je ovo, o čemu se radi. Stevan Nikolić, ko je lik sa megafonom na ramenu koji uništava proteste? Pa eto, mislim, verovatno možda neko i poznaje, zna ko je. Tako da, nije mi jasno. Mi smo na trenutak videli revolt u narodu, ono, da su počeli da skandiraju protiv vlasti, ali oni su to odmah prilazili da smiruju. Čuli ste i govor Uroša Veljovića. Zato ja namerno nikada nisam ni tražio da i odbijao da budem govornik, zato što bi ja mnoge stvari rekao, ali ne možeš, jer do sada svaki takav nekav skup sličan je ono što se kaže unapred dogovoreno šta sme da se kaže, šta ne sme. Da li kolega Žunić ima neku novu informaciju? Vezano za ovo danas, pa iskreno vam kažem... Ne samo, nego za ove trenutke sada dok se čeka, dok se dogovaraju... Pa ne, mislim, iskreno vam kažem, ja sam razočaran, jer me sramota, zato što sam smatrao da eto, makar ovaj gest gde bi se svi okupljeni uputili ka zgradi ministarstva da se preda zvaničan njihov zahtev, oni su i od toga odustali,
znači, na protestu gde ne sme da se ovaj, spominje degradacija ovog režima koja ih je i sve dovela do toga, plašim se da to klizi u neku promociju, neki penal na koji će Vučić za nekih par dana poentirati, jer će on svakako razmotriti te njihove zahteve, a kasnije, ovaj, što sam teo da kažem, izaći će kao... Gineo Žuljić! Hvala! Ovaj, kasnije će ovaj, izaći sa rešenjem i opet na neki način ispasti spasioc nacije, tako da će opet narod na neki način biti kratkotrajno ili kratkoročno izmanipulisan, smiren, kupit će se neki socijalni mir i u budućnosti opet neke ovakve stvari neće se temeljno rešavati, tako da eto, to je neko... Prosi šta je rekao Srđan, vama svaka čast. Koji su... Pa ne, pa mislim, evo iskreno, ja znam vas, da vi ste na svakim protestima. I mi moramo da stanemo svi, što se kaže, pod jedan bar. Svi zajedno, pod jednom kapom. Nema, ono, građanisti, drugosrbijanci, ovakvi, ja, onaki, ja levi. Ja kad čujem ovo, nije politiku, kad neće... Pa znam, ali... Kao i Goša, kako i Goša uradimo. Pa znam, ali gledajte jedno stvar. Politički, pa politika je sve. Sve je politika. I politika nas je sve i dovela do ovdje. Da zar bi ja izlazila po ovoj noći da mi je u redu? Jel dozvoljavate? Pošto ja vas uvijek ne... Ja se slažem sa vama, ali mora se naći formula u budućnosti da se ostaje sve sujete, podele, komplekse, sve sa strane i da se ide ono što se kaže od nacionalnog interesa, da se svrstamo svi. Jer cilj je nacionalni interes. Jer nas je ovaj režim doveo do svega toga. Rasparčao nas je na više frakcija, kolona i tako uspešno ovaj manipuliše narodom, tako da iskreno da vam kažem, ja sam razočaran ovom pričom, a verujem i da mnogi ljudi koji nisu mogli da dođu svojim prisustvom da uveličaju ovaj protest, a koji su iz tih pogođenih sfera, jer taj gnev, taj revolt koji je opravdan u narodu zbog njihovih, ono što se kaže, šta su sve radili u proteklim mesecima, se ovde ozbiljno kanališe i ovaj, znači, gledajte, ja ne volim da budem na protestu gde se samo gleda usko povezani interes. To radi i studenti i to im narod ozbiljno zamera. Jer ne, ja se sećam, ako se sećate, vi ste... kao malo, nas je malo bilo ispred RTS-a kad je gospodin, da ga ne imenujem, došao iz Vašingtona, setite se koliko je nas bilo. Da, tako da moramo u budućnosti ovaj, naći tu formulu kako ćemo delovati. Svi koji su ugroženi, a svi su ugroženi, da. Zajedno da izađu na jedan veliki protest. A ne da. Kao pred izbore što su razdelili, bili su jedni za zdrav vazduh tamo za planine reke, na drugom mestu su bili da. Penzioneri, da. Na trećem drugi. Pa imali smo, jel znate vi da za podatak od letos, imali smo trenutak kada je u Beogradu bilo 6 protesta da. U isto vreme na 6 različitih lokacija. Ali to lokacija. Radi služba. I niko neće ni sa kim da bude. Da. Jer pazite, evo kao što ste, kao što sad ovi tvrde, kaže ovo je ekonomski protest. Tako neke grupacije tvrde da su to protesti za očuvanje reka, to su oni ekoprotesti. A srž problema je ovaj režim. Tako da mi samo u budućnosti trebamo da nađemo predstavnike da pregovaraju, da se dogovore, da okupe svako svoje i da jednostavno izađemo i da složno kažemo ne. Eto, toliko. Postoji viši cilj, a to je nacionalni interes opstanka ove države. Tako je, svaka čast. Jer su nam svi mladi otišli iz zemlje. Bravo. I ko će da rađa decu? Babe i dede možda. Tako je, bravo. Sramota. Bravo. Mi se deci, znači, omogućili smo da dišu zagađen vazduh. Da. Ova vlast. Da. Znači, 5.000, 6.000 ljudi godišnje umre od posledica zagađenog vazduha. I narodu, znači, kakvi su to roditelji i baki i deke koji vole svoje unučiće i roditelji svoje decu i ne izađu svi dok pomene ovaj sistem bravo, da ne truju bravo, zbogu. Bravo. Hvala vam od srca, ono što se kaže, tu smo do neke bolje situacije ili nekog masovnog okupljanja, tako da to je to. Evo. Ono što se kaže, uskoro ćemo gasiti ovu bruku i sramotu. Da pozdravim
Ujedinjen narod Srbije. Ovom prilikom i da se izvinim našim pratiocima na YouTube-u, oni će naknadno imati ovaj snimak. Da pozdravim ono što se kažu sve ove časne i poštene ljude iz ove branše koji su na neki način hteli ovde da iskažu bes i revolt opravdan, jer im država diše za vratom, slomili su im kičmu, ali vidite i sami da organizatori jednostavno ne daju, ne dozvoljavaju. Govornici se dele na podobne i nepodobne, tako da nama svakako nije mesto ovde. To je ono što se kaže, da se odjavimo, kadar na crkvu, kadar na zgradu Ministarstva financija, do nekog ujedinjenja gde će sloga biti poraz vragu. Budite mi pozdravljeni.